Irma je branila, ona se... Pa ste vi ovde prevaranti, šta je ovo? Irma je sebe stavljala u kontekst, da se muvala da ona ne znam za to. Pa dođe tako, beli se, prevaranti. Ja se svađala sa njime. Pričate jedno za vremene kala, ja dođe, pravite mi da ovo. Ja kažem isto, ponižava me konstantno. Pa što trpiš to? Pa vidiš da nisam normalna. Pa nije mi opao, šta da radimo, što je loša na mene? Od ona mene počela vrezati. Ali gledaj, ostaj! Udala ti u klupa! Istina! Ne, nego sam gledao 20 minuta njih dvoje. Šta mi pričaš za ovo? Šta ti pričaš za to što se laži što Zola kaže? Znači, Zola je zato rekao da nisi bio iskren, nisi lagao. On moje suze nije vidio! Ali znaš što je njima? Njima je cilj da ti oko pljeniš. A šta ti pričao? Njima je cilj da ti pljeniš, to je njima realiti. Njima nije cilj da si ko bijeka ovdje, a tebe upale, jadu. Što mene da upale? Što mene da upale? Imaš pozak, pa zato što ti daješ, oni žele tvoj realiti. Nemoj im ti da taj realiti koji oni žele. Da li je moguće oni samo da, te da si ti odlično, znaš, toliko grešna da te Šebo, devojka žena brani, a da ti nju tuče. Ne, treba Milane, žena nije koja bilo tako. Oni su se ra... Nije bilo. Nije, ona se ra... A Tani! Da, okej! Okay. Ako se ti svađaš sa Markom, Sandra, i imate raspravu, da li ste, da li ste on muvo, nije muvo. I pitaš mene, ja ti kažem, rekao je za Irmu, rekao je za Aleksa, za tebe mi nikad nije spomenuo. Ako ona njega provocira... Dođi vam se, Ida. Ja nisam ništa sedala sa Volte sa Lukom. Mišća sam sedala tu. Pogledaj. I ona, skloni se, i ona kaže meni, ma ti ćeš da, a tebe voli prostitutko, šta me diraš? Nije tako bilo. Nije te nikad... Nije tako bilo. Da! Nije tako bilo, Milane. Evo, sad vlada sam bije pesim na pol. Zato što laže! Torija, branite! Jeste, Milane, brani! Ja ona isto se vodi! Ti pobi ljude za njega! Pa tebi nije problem Irma, ni Marijana, ni Sandra! On tebe ne voli! Pa znam da me ne voli! Ja znam da me ne voli! Miki, pojeli da priče da je priznao i ti si došla i okrenuo je priče! Ne, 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 gasiraju je svi redom! A vi uživate mnogi, vi mnogi živite! Vi mnogi uživate u tome! Vi jedete kokice dok ovo pljeni! Sve si čuo! Kako? Njegovi te mrze! Ja! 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 I sad pričam Irmi. Meni Milan navodi da ja nju. Meni Milan navodi da ja sam kao bi isprovocirao da sam ja to htio da se ona što mi zanima. Ja mislim da je zaljubljen u mene ozbiljno. Al ozbiljno ti kažem. Ja se pune bratom svojim. Bez sve sebe. Ja se pune svim i svačim da nisam zaljubljen u nju. Ovako se opali, da, ali nisam više. On kad se svače sam most up s me. Zopalit je! Ja, evo, tvoja posljedica hoće da stavi zabranu prilaska meni na polju, jer mislim da ja tebe mogu neće. I da ja tebi radim šta, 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 šta zabrana? Molim, molim! Ne, da ovo meni se ovo radi. Šta, šta, kakva zabrana? Kakva informacija? Ne informacija, ja kažem njoj, zabranu prilaska mogu da traže koliko mrze Viktoriju. Dobro, mogu da traže, ali šta sad? Ali šta si rekao kad su ti govore? Ja nisam od neko drugi da se odim šta će roditelji reći, ja slušam sebe. Pa on tebi opravi. Tebi, Viktorija, ovde, osim što ste kao poljubila sa ovim MC Dinom, ništa više. Da, ništa više. Zato skupo koštalo sve. Šta skupo koštalo? Zato što ne može da stvari. Pa šta ti nije uradio? Ja sam ja prije se obraćao ovdje. Krećemo o naplatama, nema već. A što vi ćeš ovaj, znači da ti je stalo da nije? Nije mi stalo, nego se ona kači od prvog dana permanentno. Ja znam da ona mene želi, ali ne želi ovdje. Ne, ti si rekao ovdje da je ona jedina podobna da ti rodi decu. Ne, nije, nije. Jesi. Nije. Da. Mene zove pitao i kad bi morao i djete i kad bi sve. I zato što ja neću i ne bi spavala s njim ni Marijana, on se vraća Viktori iz koje može da spava, a onda zajebava nas i da jede. Pička i pita. Vidi, meni, ja sam dobio pitanje od Zole. Znači, s kim bi ti bio kad bi trebalo sve i zajednički život i familija i djete. Tako je postavljeno pitanje. A ja nikad nisam rekao, molim te, rodi mi djete. Taman posla, imam puno prečih, vani. Imam vani puno prečih. Bilo je postavljeno pitanje ovdje, samo u realitu, kad bi morao. U realitu. Gde je tu onda ljubav ova silna? Nema ljubavi, evo je kod mene. U tom datom trenutku, ja nisam o njoj imao dobro, fantastično mišljenje. Vezala mi emocije, kroz sve da. E, 48 sati, prije 48 sati sam sve shvatio. Ali nju spaljuju.
Alo, ne, nego nije snazio muda i udarilo mu u glavu. Ovo je veći primitivac od mene. Ovo je veći primitivac od mene. Ovo mi ne treba. Ja pričam. Ti si veći primitivac od mene. Jer ono što ja pričam... Milane, mogu da ti kažem... Viktorija, slušaj me. On je čovek koji, ako ja nešto prokomentarišem, ne njega, nego nešto. On samo čuje moj glas. On za stolom samo čuje... To Milica iz Terovića. On samo moj glas čuje, Milane. I samo preko Viktorije, Sandra, ova Rešićka. Ovaj vrat, ova Rešićka, ova Rešićka. I samo na mene. Vidim sebi biti. Ne, Milane, Milane, ja ti kažem ovako sve stvari. Sada te pita neko s kim bi se zabavio. Ja znam da bi si zabavio Sandra, još i to misle i tvoji roditelji svi. Ne, da si mi to rekao zastani, onda možda i proguto knedlu. Za nju ne. A posla stane. Ne, da si mi to rekao zastani, ja bi proguto knedlu. Ti si to sam rekao pre 4 dana. Ne, ja sam s tobom bio da sam htio, ja bi održao taj odnos, da sam ja tebe toliko htio. Zato što si tad teo samo seks sa svima. Ne, ja samo kažem, Milane, ja kažem činjenički ovako. Meni, ja sam sad sa Viktorom, meni je brutalno mi je sada. Neće ti ugrozim vezu, stvarno. Ja sam Milane samo rekao činjenicu. Ja da želim Vani, da budem s njom, to su činjenice, ja znam. Ja bi bio s njom i kraj priče. Polako. Ja ću otkriti tajno, idemo na reklame i sve ćete čuti posle reklama. E, baš da vidim. Dosta si ti više mene mlatio ovde, dosta.